prikaz. Jel ovaj nakaza ovaj, jel telobrtira? Nije nakaza, neka mi kaza, nakaza si ti. Mislim, jel on, jel umri ili neka telobrtira? Ne, iskoči, on iskoči. Ne, iskoči. Ne, on kad je tu na par metara, onda skoči. On prije skoči onak na avion, onda ovo bubne, onda on ode na brod. Onda on prepliva i... Ništa, ništa, to su samo lavovi. Ne, to. A profesor, ja bih zezao, daj mapu. Ko je pustio lavovi? Ne, ma neće ništa. Ne, za tobom su došli. Neće ništa. Za tobom su došli. Neće ništa, mužjak lava, jesi ti lud? Samo ispod, zapališ vama. Ovdje bi treba cijeli ogen. Ma to je zapalimo vatru ispod. Nisu sve kontejneristi, prosti. Ne, ne. Tako je. Napravimo catering. Ima dobri, lijepi, ima unutra. Opet, koga si pa ovdje dala? Kog si sad? Čekaj, sedi, ma neću. A koga si? Ma neću, ništa, jeste lud. Koga si da pravi? Šta se bojite? Ma da, da, si neću gledati kava mužjaka, jeste lud. Ma ne, šta? Šta li imaš dragu živinicu? Ma dobar je on, dobar je on. Aj sjedi, evo. Sjedi. Pa što se... Ne znam, ja vidim čovjek vozi i je pice kao jedne ruke ima... Pilića smiješ jest. Jedne ruke ima krompir, jedne ruke ima pice kao i kako? Dobro, to kod tebe tamo oni zabiti. Ne, ali uopće zašto razgovarat? Pa kako te nazove? Ko je? Mirko, šta hoćeš? Daj brzo, evo idem. Profesor, ja sam protiv toga. Šta to tako? Ti kao ne možeš voziti pričat. To treba ženama. Zašto bi pričao? Ti treba ženama to zabraniti. To tramvaj. Ne, ali zašto bi pričao ja? Žene kad voze. E, deško, polako. E, daj, daj. Daj više. Ne, više. Ne, ej. Ozmi ti kažem zadnji put. Ma neće. Ja sam ti rekao, nemoj mi lava pusta. Nemoj. Su ružniji od njega. Normalno svi mu zavide i neko neće glasati za njega. U tome stvar. Nije istina. Svako ko nije lijepo, on neće glasati za njega. Dakle, poskoci napadaju. Ako vidiš poskoka... Ti drvo posadi. Te on skače. Ako vidiš poskoka... Opet je drvo posadi. Evo. Evo, dečki, ne mogu vjerovati. Jedan dan će pojesti. Samo jednom još. Ma da. Tetka će pojesti. Ovo je tvoj. Enja Tušek promijenila nakon 15 godina frizuru, kune vam se ozbiljno. Ako je to istina, ja čito. Ako je to istina, današnji dan će ući u anale. Kažem ti, nemojte me zezat. Ako je to istina. Šta je? Ja ne vjerujem, ja bi vjerovalo da se je promijenila kuka ili plaćuće kolene. Ali da je baš frizuru 15 lije čakala da mu drugo dobila. Daj, sjedi dole, nije u tom fora. Što ja dat? Njemac, tišina. Njemac Konrad Schmidt živi od 28 godina. Ali sve vijesti padaju. E, polako, ne, bez panike. Ne, zadnji put, evo ti, kaže, evo, zadnji put. Evo vašega, da, Pereze. Evo, vi nema Pereze da jete. Evo. Zato ste mu dali Pereze. Tako baš profesor lako biti. Ko? Nije, trebaš pokazati emocije svim mišićima, a najvažniji mišić ne smiješ koristiti. Pa dobro, znam, ajde, ima i to, ajde, kako ko. Apropo, prestan, lepotan, on ima beneficije, beneficiran radni staž, ja kao varivac nemam ja to. A kakav si ti varivac? Ja kao varivac nemam. Pa ti, prvi, on nije varivac. Ti si pljačkaraš, jedan. Ja ne mogu vjerovat. E, Pereze, da nema kula. E, molim te, ako ne makneš i to glava, uzet ću ti sve noće. Sve, Pereze, ne, dobro. Ma, ti imaš na javnom mjestu pokazivati spolno organ pokazuješ. Koliko je porno? U nekim institucijama, ne na javnom mjestu, idem ja tragom. 1000. 1000 kuna je. Koliko je onda Ante platit? Najmanje, Ante će platit 5000 kuna. Ante će platit 5000 kuna. Pa da, i to će ovako mu policajac dat kaznu, ne mu se nesmo dat. Ali to daš policajcu 2000 kuna, kažeš pokaži i ti. I jo, častim te. Častim danas. E, Ante, sad te najbolj platit. Dakle, najezda slove... Marš! Čekam ja... Ili opet? Čekam ja... Ja ću ti glavu očerati, to zmi ti kažem. Okej, pa što se bojite? Što lava ima odvezanog, šta se bojite? Ja sam tu! Ma lava! Pa krabuš ti! Šefe, da ne taj vidi dobru domaćicu. To je, znate, onak... Da, to je lijepo. Dobra domaćica na tregu Bana Jaričića baš čeka, s cekrom dobra domaćica čeka lignju. Dobro, domaćice su najtraženije, čovječ, imaš ih 5-6 u Hrvatskoj, neće nikom biti domaćica. Za, zajednički. Dobra domaćica, čovječ. Za zajednički. Ma dajte, ja... Bok si dopela tega. Čuj, opet. Na tebe i lava izbacim. Evo, miran bi i lava izbacim. Joj, daj, šuti. Rekla, ti znaš kada neko rekla. Ja sam viš njim. Non stop si pijan. Nisi skužil. Nisam baš. Ajde, bježi. Ne kaže se ponton, ne kaže se politron, pola litre. Kaže se ponton, nego bon ton. Ne, a profesor, ja imam neki komad zemlje, mogu brodati ovaj barking? Ne, ne. Ona sam. Sjalo, Simpa! Samo vi nemo sve ne... E, daj tog Simbu sveže, jesi ti lud, šta ti je? Evo, viš. To moj brat. To kako Simba, ne, to moj kućni ljubimac.
Nobelovski, da te čujem. GMO! Da, šta je to? To je gram manje od obroka. Šta je GMO hrana? Spoji ribu i rajčicu. Kako ćeš gen ribe ugraditi u rajčicu? Gle morbidan obrok. A ti u zavrdu, joj, kako sam ga promašio za malo. Budite običan Lavić, male. Mali Lavo, 250 kila, daj, nemoj se da reći ništa, profesore. To nije jasno, šta sad, ako mu pukne noga, dobije 370. Pa onda šta? Mislim da ja mogu namjerno strgat nogu i dobijem 370. Zašto kad zarađuje 10, aj sjeti dole. Ana, nije to ništa, Ana Kurnikova. Ne bojte se. Ma daj, ti nisi normalan, ti nisi normalan. Dođu da ti pokažem. Ovo je moj Lavić. Nemoj ti svog Lavića pokazivati. Idemo na Fini Mini i da napravimo jedan džir. Jedan džir. Kurije ti, na? Napraviti džir, ovdje je, pokazat ću. Dobar auto, imam, pokazat ću moje vile. Možete izaći s njim na Fini Mini u pub. Slučajno da niste ulazili s njim u neke uličice. Moram pazi, dobro. Da, hoćeš voziti moje auto. S njim u mrak, nikad s njim u mrak, jer u mraku ne znate di je. Da. Može biti svugdje, da. Auto, klima, mlad. Novac si mogu uzeti, jel da? Da, naravno. Ne treba, možeš. Ne, uzet ću, ja uzet ću. Dođe da ti vidiš Lavić. E, nemoj mi Lavić, jel ti ja dam Lavić, znaš kako? Profesore. Ne, čekao onu, pa čovjek, onu na cesti. Pa čovjek će se montirati doma u dvorištu u čekaodicu. I koji modela? I šta doma čeka bus da ne ide na cesti? Pa da. Nisu ukrali, profesor, nisu ukrali. Koji će napraviti? 13% Amerikanaca vjeruje da je mjesec napravljen dijelom od sira. Normalno. Pa opet, Ivana, miješ. Alo, mir, simpama, stvarno se remotim mi. Alo, zadnji put da to glava ne zavežeš. Kaj nisi nekao spela dole, kao si iši? Hoćeš da dijete napadne? Neće. U skadinu. Radi kao čistačica na onom. Šte, Miki imaš ocu? Ko? Miki. Ma ne, Bandić, vozač. Aha, ovaj, kako sam dobro nazvam. Onda, pretukla vuka kolcem i spasila ovcu. Pazite, to je kao jedna prispodoba vlada na desnice. Čuj. Alo. A tebi će ja doći glavi, tebi njemu. Kut, ja ne volim ti životinje. Uvedi ga, Ani. Sije saj gatara, sjedi dole. Dakle, vidite što se sve događa u svijetu. Samo predsjednik stranke bi prepoznao svoga. Uzeti predsjednik stranke SDP-a, HDZ-a. I kad oni prepoznaju svoje, Nije onom tu. Ja tebe ništa nisam rodio. Slušajte sad ovo. Više. Ljudi moj! Hoćeš ti i on će te boli. Starac, pazi šta je starac. I to Norvežan. Znaš ono, guba ili Šveđan, tako rekao Skandinavac. Išao u šumu, normalno. Ideš ko šumu, tamo normalno ideš ko šumu. U Norvešku ideš normalno ko šumu. Ne ovdje u šumi, samo ovakvi. Zaostali. Tišina. I previdi da prema njemu trči ogromni medved, mrcina, mrki medved, ogromna hrgetina, ima 300 kila mužak, 350 kila, trči pred, znaš kad vidiš da medved trči prema tebi. Evo vidim kad je lov, kad je lov. Ti medved, išli, ja. Marš! Ima ovakvu nosinu, sad ima kod dvije šutke. Da bar ti nešto imaš, ta, bilo šta. Ti nemaš šta smanjit kad ti je sve minijatura. Ali smanje on nosove. Opet, jel opet? Ne, idem ja, nemoj išću, smanjite nosove. Da bi dobio slobodne dane, a ne kod nas. 50% ne radi, 60% na bolovanju, od ovih, znači 30% ima slobodne dane, niko ne radi, radi 5 ljudi u Hrvatskoj. Pa da mi prodamo Japancima naše slobodne dane. Mi imamo koliko hoćeš ti slobodne dane, koliko hoćeš. Pa da mi, Japanci, dođete, uzmite. Pa neće, Japanac, uzmite. A zašto vi penzioneri ne bi uzeli slobodne dane za ovaj dan? Simba. Jedna ženka čimpanze. Navala na tebe, jel? Ne, obrnuto. Ja najno čoveče, što bi nama. Mir. Nije nego si krao voće, priznaj šta si radio. Nemojte se reći, ja sam zeba na onom majmunu. Ja sam imaj majmu tam pune banoni, ja sam dešao tam kako mali sam bilo. Nije to, nemoj te bio čuvari, jedan džubre, bez dobro, kako to zoveš? Naš mislio je zbilja da je čimpanzon bio čovjek čuvar. I uzeo mu banan. I koje si još životinje vidio? Vidio sam medveda.
Ja sam vidio lava, ja sam vidio lava. Ja sam vidio lava. A ti ćeš platiti. Lijepa si. To je ono, lijepa si, lijepa. A ovo je kumičina od Ante Čule. Antim, nije se gledati te kumičine. Ja sam nju rekao, nemoj to nikad raditi. Zašto? Jedno idi. Zašto to ne? Čekaj. Za to nisam nikad čuo. Prema tome ne radi se o vjerovatno svećeniku nego o nekom drugom. Neko, ej, i tebe lavaću, znaš šta ću ti napraviti. Šta je napravio? Nisi. Ti taj lav tu mi je sio s tim lavom. Pa nemaš ispraviti zube sad dok si mali. Naš mladost tamo se ispravlja, a ne 2010. Čovjek će imat 38 godina dok dođe. Ja, to ima razloga, to ja ima razloga. Ja sam čuo da su ti aparatići jako komplicirani za izradu. I je, strašno, komačice i nateže, malje. Ne, to vi ne znate. Jer tad, ti, tad je tu... Joj, daj više, znaš kaj, daj. Vlatko Nemčić, Mariju Nemčić, smijenilo, koga još smijenilo? Lučev, ovu za radio, i smijenili Guberinu. Ovog za domaću glasbu. E, Guberino isto. Ne, Špiro Guberina, daj. Te roga Guberino. Čuj, ja, daj ga, daj ga, daj ga, samo švida. Sada, Denis je imao... Denis je imao Talijanku dok mu nije otpala. E, Simpa, a ti s tim lavom, ja s tim lavom ću ti zašarati. Ma to običan lavić, male, slatke. Male, lavić je 300 kilograma. A šta? I ostio, ujebo. Kao da ga ugrizao komarac, ali malo, da. Koroda malo veći. I on dolje, samo se okrenu se na drugu stranu i zaspa čovjek. I ujutro se probudim, a šta vidit? Ubijen. Ne ubijen, nego... Ne, mrtav. Tu, evo se ujutro prebuditi mrtav, daj prestani. A kak je, do kraja? Skoro. Možda je žena sebe pita, me do kraja bi kak je. Možda je žena sebi pucala u glavu pa promašila. Može biti, može biti. Ali, ne sumnja milicija. Žena ima. E, alo. Ja čekam taj trenutak da vidim. Ali muškarac zna što je, a ne žena. Muškarci su najljepše priče ljubavne napisali, pjesme. Da. Najviše se ubijali zbog ljubavi. Kad se koja žena ubila zbog ljubavi? Nikad. Nikad. Možda padne slučajno pod... Pod vlak. Ana Karenjina ti bila... E, alo. Budalo jedna. Sram te može biti. Sa Jubitu, fenomenalno. To je izgledalo tako poražavajuće, ponižavajuće za one koji nose majicu, a i za onog zbog koga nose. Nije mi jasno, dakle, profesor, kako isti su. Kako su njih pustili ovaj... Čuj, tjera pa pustili, znaš koji? Ne, nema dres kod. Ma nemoj, daj, glava, nemoj, mak, nemoj, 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 mali, on je mali, neće ništa. Mali ima 500 kila, ti ja da mali. A taj ministar unutarnjih organa, jer on ministar slijepog creva, debelog... A Kaju Basko je grize ne laje. Da, pa da. Dao bi ja njoj. Sve što imam, dao bi joj, sve što imam. Čekaj, tete, da ti vidim. Mogu si misliti šta imaš? A što nemam, ne mogu joj dati. Zamislite šebe njega na plaži. Šta je? Ma budite muški. Budite muški. Popipa se rukom sad. Znaš ko je šamar bi dobio, profesor? Ja pipam, da bi dobio šamar. Stavite, samo se hoću zvat na ples, samo pričujte mi, samo da vidim da opipam. Što imam pipat? Ali nježno, mislim. To je samo na rame ruka, dum. Da je odmah onako... Ma u stvari ne znam, ja znači se nikad ne presim. Dobio, vidi kako bi Trisko dobio. Znaš ko bi dobio da direš tamo? Dakle, ostale... Čuj, alo. Čuj, daj više. Ma šta? Ajde, Smilja. Ima pravo zemlje. Kad te molim, jedan put me poslušaj kad ti kao... Bolite godinu dana
i plavo ti ostane. I ne ide krv odmah, nego šta ti ide, te pogodi plavo, znaš, te možeš misat rukom, znaš, ubi. To ti probasti košulju onda. Šta ti je košulju, možeš bacit sa sebe, sve što si imao. Opet ti s tim lavom, nesposobnoj ljenoj budali, znaš ono, i sposobnom čovjeku isto. To je stvar na koju možeš uvijek mase dobiti. Dobro, profesor, pa jel on predsjednik nije? Ja se ne bi previše uzbuđivao zbog toga, oni su tamo, mislim, glavni... Jel ima išta zbog čega se ti uzbuđuješ? Ne, oni su glavni izvoznici ove droge, tako da, mislim... Ko? Šte? To je Bolivija, ovo je... Pa da ga se ti od Venezuela. Pa to sve isto. Ovo je Venecija. Sve ti isto bilo, znaš šta? Tiš. Znanosti, a konj? Pazi, konj, doktor znanosti. Pa svi takvi doktori napas, nisu baš. I vikao je, to je moja privatna plaža. Na Slovenčad, pazi, slovenska obitelj se kupa sa malom curicom i on sa sikrom i šume izleti. I curicu, onako uzme na oči roditelja. Možda je to vepar bilo. Na kakvih bolesnika ima u Hrvatskoj? Evo no. Čuj, samo je baš. Znaš šta? Daj bude žensko. Ti možeš birati, ili možeš biti žensko ili muško. Daj bude žensko. Samo hiruškim putem. Crc ili samo ščupaš. Daj bude žensko. Kako bi te žena bila končić? Ni na muža ne. Ja prvo ne bi čučno. Ne razumijem. Ko je rekao? Ne, mislim, svaka čast žena. Ona jedna mora čučno. Svaka čast, svaka majka. Nasiljena žena. Evo, jedna obitelj zagrebačka poznata na Cvjetnom trgu izbacio čovjek ženu na ulicu. Ne dojesti. Opet. Čuj. Ma ne. E, čuj, to, daš koji. Znaš šta? Okej. I tebe, glava. Desničari, konjine. Rake mora biti tada ti muha. Izabela, ona fina koja diši onako. Kad uđe ona pijan, čekajte. Onaka se, sve muhe na leđa. Ma čekaj, jel će biti autopravnica na ulaz? Ne, nego u međuzoni autopravnica. U međuzoni. Autopravnica. Imaš sprej auto. Jesi pa. Čekaj. Biće dobro. Kad u života nisam... Od hvale se ne živi. Mislim. Dobre si radim. S tim seljačkim poslovicama prestaje od hvale se ne živi. Još samo reci neće moći ove noći pa da te pokopamo ovdje. Profesor, mogu vas nešto pitati? Ne, bre, ajde. Da. Blago njenome mužu. Zašto? Zato što... Skromna žena. Otišla žena. Ja tebi ću uši izvući na vrh glave. Ne, profesor, vruća mu je. Zaveži lava, jesi ti normalan čovječ. On slušao ovu ideju ovdje. Da B ima. I onda ukrade od osobe B ideju i onda on ima ideju. To je velič rekao. I onda skupa imaju. To je apsolutno... Ne. Čekaj, ono imaju skupa, ja ni drugi. Nema. Opet ustavit će. Nema. Ja ne mogu vjerovat, šta je sad ovo? Opet je lav, a nema... A nego nema. Gdje je čulo? Pa drči to. Zašto nije? A ne znam. Moramo porazgovarati s njim, ovo više. Među mase se malo uvuči, znaš, ono. E, a normalno, a političari neću. Znaš, ono, političari moraju ići prvi. Ako svugdje mogu u svijetu, zašto ne bi... Zamisli Čobankovića. A ja mislim, šefe, da bi pri nami najviše trebali njih biti tamo. Ti šuti, moj. Ne, ali zašto to zabrinjava? Sve što si mislio. Zašto nima to zato što to konotira da nisi, da nemaš širok pogled na sve, da ti je to, da si homofob. Jesi ti homofob? Da bi znao šta je to, bi mogao biti. Mislim... Koliko truda uzrat? Prtljavče. To je prtljavče, jedan. E, polako, neće. Znaš šta, čuži ti lava nabiti usta, ozbiljno ti kažem. Kako neće? Ej, ti fori da neće lav, pa lav jede ljude. Ti ne bi da kaka. Ili, ne kaka, ima još... Ma koji Beckham, ne volim ja plavuše. Nego kaka i ovaj drugi, zgodan Talijan, kako se zove? Ajmo, aj ti znaš sve. Kako se zove, onaj kada je bilo gola svjetska prvenstva. Maserati, Maserati. Kako Maserati ti bio? Roberto Bažu. Roberto. Dobro, ali kaka da gol. Gattuso. Ja, Gattuso. Simba. E, sve ću, nikad više od mene neću što biti prebijeno filirao. Ništa, on je dobar. Pa da mu je rekao, ojdi da pije 10 litra vina, ko pio mi. Pa znaš kad ti liječnik kaže, živit ćeš još 2 mjeseca, žao mi je, no ono ćeš razvalit, čovječ, znaš šta ćeš, hoćeš još tebi. Jel on će doživiti taj sud? Pa hoće, nije mu ništa, sve u redu. Ozdravio. Ozdravio i super. E, možda je profesor, možda je... Opet! Ma, cipa! Ajde, molim te, ajde. Pa dobro. Što ja dat cimbu, znaš? Sve okej. Vjerovat, evo. U Srbiji pola tone alkarskog. Opet. Evo, evo, sve mu dajte. Znaš šta? Sve mu dajte. To je moj kućni ljubimac.
Kušin obima sina... Onda se ga doma drži, će ti je... 250 kila, kušin. Nisam to znao. Mislim... Ona je, ona je na modopisu. Ti šuti, molim te, potpuno si krivo shvatio foru. Ne, nije na bez piste, nemoj. Nije, nije, sve nam u propasti. Bekamovi, kupili kuću za 22... Ne, kako ja volim ovaj trenutak. Ja mislim... Znaš šta? Evo, sutra ako nas slava... Poplaši, znaš šta, bit će ti zadnji. A do rupe dobiš badave. Ali što imaš... Profesore, nema ništa skuplje na svijetu. Profesore, što ima više... Ja sam najviše plaćao... Da šta ću ti? To je ovo, pa... Ja sam najviše plaćao rupe. Što ima više rupa, ima manje sira. Što ima više sira, ima više rupa. Da. Nisu rupe jeftine, profesor, ima on pravo. Ma nije rupa, bade, besplatno dobiš rupe sa sirom. A ne znam kako god da su rupe. Ne, ovo je specijalno. Marš. To je specijalno. Opa, ako dešli. E, daj, zadnji puti, zadnji puti, kažem. Stvarno ne. Zaveži to glava, ili ću zemlju zaveži, to znam ti kažem. Beži tamo. Beži. Ali zašto te žene, te crne udovice iz Gabona, kad im muž umre, zašto one k nama dolaze, profesor? Kako dođu? Da tebe vide. Znači, da te vide. Nije čudo. Hrvatska u Europskoj uniji i prije 2009. Znači, 2009. to je bez veze. Čak i prije moguće. Čak i moguće da uđemo do kraja mjeseca. Možda sutra. Čekaj, koji je datum danas? Malo sutra ćemo. 26. Da, možda uđemo malo sutra. Malo sutra. Mi možda uđemo u Europsku uniju prije Europe. Pa da. Možda. Jer sve je moguće. Čim je Bugarska? Opet. Zadnji put. Ostro ti kažem. Zadnji put. Daj ga drži. Jeste lud, čovječe. To je njemu normalno. Spiri, majmo na toga. Ljudi moji... Profesore, ali meni je to logično da se zove samo kres. Znači da sam kreše. I sad se svi čude od jedan put kao samo kres. Znaš šta? Ovo je za milju. Mislim, ako on ne vredi, ne vredi bar stotinjak tisuća. Profesor, ajde, evo. Ajde. Pa mislim... Pa 20 kuna, 20 kuna, ajde, 20 kuna. Bože moj, ja bi zel, da. Da, da. Onda... Da, ovdje, da. Ma neće ništa, bez panika. Ajde, diš se, bez panika, bez panika, ljudi, bez panika. Molim te, zadnji put. Ma neće ništa, profesor. Nemo mi neće ništa, la. Ma neće, stvarno... I onda je Milošević rekao, jeb, i onda ide crno. Nadaba. Šta će sad tu kad ništa, normalno. Pameti ljudi. Ali dobro, to nije sad bitno. Ljudi moji, nemojte. Pa daj, jeb, si lud čovječe, Bože, daj, nemoj mi s tim. Molim vas. Neće. Evo. Ja sam htio potaknut. Ja ovo vidio se ona vrnula. I glasali su. Pa šta nije izvadak iz penzije, glasački listić, ljudi glasuju. Ne, neki su glasali i mrtvi su glasali, to je istina, da. Mrtvi. A to je jedan od najvećih dokaza, da reci. Najveći dokaz, Drakula. Drakula. Drakula ti bio kum na svadbi, evo. Gledao sam razne verzije, ja, profesor, je. Jo, profesor, evo. Ja... E, daj, to glasno. Ma daj, neće ti ništa. Neće ti ništa. Ma kama ti ništa. Neće me ništa. Daj ga makni. Ej, makni ga ostav. U mene tu živina plaća. Dobar je on, neće ti ništa. Dobre. Tebe dobro, mene nije.